Zamenik Vidojko Panajotović, Dragana Tomčić, načelnica upravnog okruga Pirotskog, Milica Golubović je moja pomoćnica. Ja ću vam kažem nešto što je u oblasti škole, šta radimo. Dugo sarađujemo sa školskom upravom i sa Draganom Geom, lično se znamo i mislim da je naša saradnja vrlo dobra. Mogu da vam kažem da je meni bilo drago što je on ponovo našoj školski uprave u reviziji. Želim vama i njemu puno uspjeha. Jedini problem koji imamo, koji ćemo rešavati do kraja godine, jesu dugovi zaposlenih prema zaposlenima za prevoz, s obzirom da u jednom vremenskom trenutku nismo bili sigurni da li smo mi kao lokalni. Tako da je krenula neka serija tužbi, mi smo pokušali da to zaustavimo. Imam ja ovde pregled, mogu da vam da detalj, ako ste zanimljeni nekom od vaših saradnika, o nekih 800 ljudi u obrazovanju, 220 je tužilo, veći deo, dve trećine nije tužilo. Ukupna dugovanja su nam negde oko 35 miliona dinara bez kamata i sudskih troškova. To nam je bio i cilj da te kamate i sudske troškove predupredimo. I napravili smo neki dogovor, očekujem da svi direktori škola potpišu poravnanje likvida, da ostali nemamo problema sa budžetom. Nastojat ćemo da zaradimo nešto novca za one koji su tužili, koji ne žele da povuku tužbe. Njima ćemo morati da čekamo sudske troškovi i da platimo ostale. Srednji i predškolsku ustanovu iz našeg budžeta izdvojimo 350, napravimo sportsku infrastrukturu u Srbiji i osnovne i srednje škole dobro rešene. Ono što smo se trudili u proteklom periodu